Prvi dupli album pop evergreen žanra u dijaspori. Album se zove Svetsko kolo. Znači, to je dupli album, imamo 16 pesama pop evergreen žanra. Vidi ovako, ja sam odrastao uz Pink Floyd, Zeppelin, Bob Dylan, Janis Joplin, Jethro Tull, i prosto prirodno je bilo da ja ću da snimam tu vrstu muzike, sličnu vrstu muzike, tako da se pop muzika nametnula prirodno kao moj žanr. Istući neka se jednom u Beograd vrati, srce će me vući da na kale negde vrati. Prošao sam pola sveta, spatio kasno, sve što imam u žarud je jedno boli strašno. Moj grad, gledam u načrca duru na Visavu. Moj grad, pored pobednika kruniše slavu. Moj grad, pored pobede vojaka jaja.